Dobar dan, dobri ljudi, gdje ste, kako ste, šta radite, pogledaj kako je lepo, sunčano, vidi ga moj 25. maj, čovječe, Dunav ko more, nikad lepše. Danas je ponedeljak, 14. mart, danas je za mene dan kad treba da radim donji deo tela, da radim noge, a i danas je dan kad sam za vas spremio baš dobru priču o najboljim vežbama, uopšte o važnosti treninga za donji deo tela i tako dalje. Pre svega želim da pričam o toj važnosti, zato što sam i ja prošao kroz fazu u životu kada sam pričao da ne treba da radim noge, jer su meni noge jake, zato što sam imao velike kvadricepse i ranije, ali ono koliko sam toga shvatio između ostalog, tako sam rešio i problem sa leđima i pre svega želim da i vi shvatite koliko je to sve važno, koliko je dobro trenirati noge i uopšte donji deo tela, koliko je u stvari dobro biti dobar i funkcionalan čovjek, onako jak, funkcionalan, stabilan, šta još? Ne znam zašto sam stavio 4 stvari da ima, ali ono u suštini sve nešto najbolje, sve dobro. Važnost treninga za donji deo tela je ogromna i uopšte važnost treninga za funkcionalnost je ogromna. Mada se mi svi vodimo prvo kao u treningu onim što želimo da popravimo. Devojke žele da imaju guzicu, momci žele da imaju bicepse, grudi, ramena, da su onako iznad stola veliki i jaki, a u stvari sve to padne u vodu kad izgubiš svoju funkcionalnost, a ona dolazi u suštini iz centra mase, dolazi iz kukova, dolazi iz kolena, nogu, zadnjice, kora, razumete me, to je negde centar tela. Zamislite sada da nemate to uopšte, vi bi morali da se vozite, nečim ne bi bili funkcionalni, ne bi bili dobri i onda sad taj trening za ono što voliš bi totalno pao u vodu. I tako se nekima i dešava, u stvari nakokaju se gore, naprave ramena, bicepse, grudi ogromne i onda to stisne leđe i noge koje ne žele da vežbaju zato što se to ne vidi iznad stola i onda padne u vodu i ovo gore što je dobio. Čovjek se ugoji, ne može normalno da trenira, ali ima tu još jedna gora stvar. Kad te leđa bole, kad te kolena bole, kukovi, ti ne možeš ništa da radiš. Ne razmišljaš uopšte o treningu, ono, samo razmišljaš ono, daj neko da mi pomogne, da mi ovo prođe i uopšte da mogu da živim normalno, trening me ni ne zanima. Ima uz to još jedna stvar, da bi mišići rasli, da bi izgledali lep, a i između ostalog da bi mi bili dobro raspoloženi, normalni, da bi sve funkcionisalo kako treba, naši hormoni treba dobro da rade. A upravo najviše receptora za hormone i najbolji hormonalni odgovor imamo radeći mrtva dizanja, čučnjeve i te vežbe koje uključuju mnogo mišićne mase. Tako da, iako ne znaš da to želiš, ti u stvari želiš to. Tako da ostani do kraja u ovom videu, pretplati se na kanal, ovdje ćeš saznati svašta što želiš, a još ne znaš ništa o tome. O, sam ugadao sad, brate. Ko je to, Burpi? To je naš trening partner za danas, čoveče, već je stigao. Gdje si, Vlado, prijatelju, kako ide si, dobro? Evo, dobar, ti? A, odličan, evo. Krenuli smo u priču o treningu za donji deo tela i sad ćemo da nastavimo tako jako. Za donji deo tela. Nego šta? Dobar dan u preduzeće, dobar dan. E, tako tata i sin rade, vidiš ti to. Burpi, šta ti radi on to? Dobar dan, vidi, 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 treneri treniraju. A, braćo. Zdravo, dečko, da ci oni. Dobar dan, dobar dan. Zdravo, Akim. Gde si, bato? Šta to pere? Nešto sam s polja donio, brate, prdo šolja sa gradilišta. Postiže se radna temperatura polako i nadam se da ste shvatili priču da su noge pola tela i da se moraju trenirati. Mi danas u suštini pričamo o vežbama za donji deo tela i sada kako ćemo da podijelimo te vežbe. Vrlo je važno da znamo tu glavnu podelu. Dakle, glavna podela za donji deo tela je modalitet pokreta čučnja i pretklona. Čemu je fora? Sada, mislim, naravno da znate šta je čučanj i šta je pretklon, ali ono što želim da vam kažem je da je čučanj hiljadama godina bio najzastupljeniji u svakodnevnom kretanju, dok se mi nismo olenjili, napravili kola, stolice i sve, ali u suštini on je tako savršen i komplikovan zato što radi veliki broj zglobova. Kuk, koleno, zglob na nozi, sve se to otvara i ti se složiš dole.
I onda, kada pogledate koliko je nama to prirodno, sjetit ćete se dece kada sede na ulici na svojim petama. Vidiš dete da ovako sedi i da je u normalnoj bleji ovako već satim. E to je ono što treba da dostigneš da bi bio funkcionalan čovek. Ovo ti je merilo fleksibilnosti u zglobu, u kolenu. Vidiš koliko mi je fleksovano koleno u kukovima i u svemu ostalom. Drugi modalitet pokreta nam je pretklon. I ono što o pretklonu treba da znamo je da je to pokret za zadnji lanac. Dakle, u suštini, koleno treba da ostane u mestu, zato što čim koleno ode malo napred, ti aktiviraš kvadriceps. To je ovaj moj mišić koji želim najčešće da aktiviram. Znači, neću pustiti koleno da ide napred, nego ću prosto zadnji lanac, zadnju ložu, zadnjicu i leđa da nategnem kao gumu i da idem u pretklon. I to su nam dva osnovna modaliteta treninga za donji deo tela. Sad kad uradim još jednu seriju, sad ću vam kažem kako ja doživljavam to sve. Sad kad smo došli do izbora vežbi, znate kako ja to doživljavam, kako ja to slažem kad ga slažem. Danas mi je osnovna vežba zadnji čučanj i smatram da zadnji čučanj stvarno treba da bude osnova svakog treninga snage i da treba se radi ponedeljkom, a ne grudi i biceps. Zato što je čučanj u stvari realan grudi i biceps. Kada odredim čučanj, sad ono koji ću broj ponavljanja raditi, kako ću raditi, to zavisi od perioda i od čoveka koji trenira i sve. Kada odredim čučanj, onda će to biti rumunsko mrtvo dizanje. Osnovne karakteristike rumunskog mrtvog dizanja je da su kolena samo blago savijena i da veći deo pokreta ide iz zadnjice i leđa. Zadnja loža je onako na nekoj istoj dužini i to je neka druga stvar koju ću raditi jednim prvim treningom, ajde kažem, za donji deo tela. Drugi trening iskoristit ću prvo pretklon i radit ću mrtvo dizanje koje je dosta složeniji pokret dok ne povučeš do kolena. Mrtvo dizanje je u suštini čučan, tako da se uključuju i kvadricepsi i uopšte taj zadnji lanac verovatno najviše može da se angažuje mrtvim dizanjem, a onda ću uz taj pokret da napravim ili neki prednji čučanj ili high bar čučanj ili tako opet neki pokret koji je mnogo fokusiran na kvadriceps. I evo, ajde da razbijemo jedan mit. Znate one devojke sa velikim zadnjicama što kao rade čučnjeve i kao cupkaju u čučnjevima dole kada rade i kao to im je najbolja vežba za zadnjicu. Zapravo, zadnjica služi da ekstenzuje kuk. Ekstenzija kuka se radi uz pomoć zadnjice, tako da sve to što se događa u čučnju jeste pomognuto zadnjicu, ali sigurno da ona je primarni pokretač je kvadriceps. Tako da eto, kada pričamo o čučnju, čučanj je vežba za kvadriceps. Ovu priču sa glavnim vežbama, sa vežbama koje želimo recimo dva put nedeljno ili ako nećemo dva put nedeljno, možemo i na tri puta da ih rasporedimo i to su nam čučnjevi i pretklon. Čučanj znači uzimamo danas kao prvu vežbu i onda ćemo da pratimo pretklonima i to Romanian deadliftom. E sad, šta želimo kod ovog čučnja? Malo samo da sumiram. Pete su u širini ramena, prsti su malo na stranu, stisnuti smo u gornjem delu tela, napunili smo dijafragmu pre nego što smo krenuli u čučanj, šipku smo dobro privili u sebe i onda otvaramo kukove i kolena u isto vrijeme i spuštamo se zadnjicom nazad i dole. Zadržavamo lumbalnu krivinu, oslonjeni smo na cijelo stopalo, to je ono što nam je najvažnije u čučnju. Kada pričamo o rumunskom mrtvom dizanju, ono što nam je tu jako važno, naravno opet je oslonac na cijelom stopalu i to je esencija treninga sa opterećenjem, zato što ako si na prstima ili petama, kad se uhvatiš za opterećenje, preći ćeš na ovo drugo, povući ćete. Dakle, oslonac je na cijelom stopalu, otvaramo kukove što više možemo da nam leđa budu prava i spuštamo se iz tog zgloba kuka što više dole i onda gore, stiskamo zadnjicu, ramena zabodamo nazad i dole i to su nam otprilike današnje dve vežbe oko kojih želimo da smo sigurni da ih radimo maksimalno dobro tehnički, a onda tek možemo da pričamo o opterećenju. Posljednja, pa to... dohvatimo
sada druge dve vežbe za donji deo tela, znači recimo danas je ponedeljak, u četvrtak ću raditi drugi trening za donji deo tela, radit ću dakle obično mrtvo dizanje i sad u odnosu na rumunsko, pre svega krećem sa poda najnormalnije, pritežem se dobro na teg i puštam da mi kukovi budu ispod nivoa ramena i to onako fino, da sam ceo pritegnut za teg. Stopala su mi uska, dakle u širini ramena ili nešto uže, sve zavisi od čoveka do čoveka i ono što je tu najvažnije jeste da dok ne prođem nivo kolena, ugao grudi u odnosu na podlogu ne menja. Čvrst sam jako, to je znači deo pokreta koji je kao čučanj, a onda se dižem gore, ramena sam fino zabodena na dole, držim se dobro za teg, čvrst sam u cijelom pokretu i to je to, ispravljam se. Treba ispraviti kolena i treba stisnuti dobro zadnjicu na kraju samog pokreta da bi taj pokret bio cjelovit, da ne bi pustili sebi da ga radimo parcijalno. I onda druga vežba u tom treningu gdje je mrtvo dizanje apsolutno ono u fokusu će biti nešto dominantno za kvadriceps. Ajde sad da kažemo da će to biti neki high bar čučanj gdje sam što uspravniji, to će mi angažovati kvadricepse malo više, ili jednostavno neka druga varijacija čučnja, ili ono što ja volim da radim, ali to mi je sljedeća vežba, iskoraci. Tako da sad radim Romanian deadlift, a onda radim iskorake i pričamo uopšte o tom modalitetu jednonožnog čučnja koji mislim da je jako važan. Treba ovo da saslušati. Komšo? Komša izgleda tu. Dakle, stigli do vežbi koje ja svrstavam u tu drugu kategoriju prioriteta koje, ajde, nisu još dodatne vežbe, to nam je treća kategorija, accessory work, reći ćemo da su to dodatne vežbe, a ovo je nešto što će da bude po drugom prioritetu u treningu i ja bih evo za ovaj trening sada, znači gdje smo prvo koristili čučanj za primarno kvadricepse i Romanian deadlift primarno za zadnji lanac, iskorake bih ovdje stavio u drugu kategoriju i sad ću vam reći prvu stvar, najvažniju za iskorake, to je u suštini jednonožni čučanj. Dakle, to je kvadriceps dominantna vežba i ono što u svakom slučaju, bez obzira da li radimo hodajući iskorake, da li radimo iskorake u mestu, da li radimo split squat, glavno za njih je da je oslonac na prednjoj nozi, da zadnju nogu ne želimo da koristimo uopšte i da sternumom, grudnom kosti, želimo da se složimo na koleno i da koleno naravno treba da bude iznad stopala. To je osnova svega i samo razmišljaju o toj ekstenziji kolena. E sada, kada smo kod iskoraka, ja nikada ne bih radio iskorake u mestu koji idu na napred pa se vraćaš. Zašto to ne bih radio? Zato što to nije taj pokret koji mi želimo da uradimo, nego mi u stvari želimo da angažujemo kvadricep, znači ili bih radio ovako, ili bih prosto radio hodajući iskorake, ne tako dugački. To ćete sad vidjeti, to ću da radim. Evo, bukvalno ovo, najviše ovo, oslonjen sam na prednju nogu i radim tako. Znači, hoćemo da boostujemo maksimalno kvadriceps i ljudi ovdje jako često žele da upotrebe ego i da ono podignu što više, da idu što brže u iskoracima, a u stvari iskorak je jedna precizna mehanika. I kad smo već kod jednonožnih čučnjeva, treba da vam kažem da su jednoručne, jednonožne, jednostrane stvari mnogo dobre da popravljate disbalanse u svom telu. Dakle, u svakom slučaju treba gurat bučice, treba vući jednoručno često, treba raditi jednonožne čučnjeve i treba raditi jednonožne pretklone. Znate da stalno onim jutarnjim rutinama spominjem ove stvari, tako da razmisli o tome, ispravljaj disbalanse i na kraju krajeva ono šta sve jedna noga može da uradi, to je veoma bitno, ne treba puno da se razlikuju, treba svaka noga da bude sposobna, tako? Zadišem se od ovih iskoraka maksimum. Šta ja najviše volim u vezi iskoraka? Da se rade u mestu i da se rade unazad. Dakle, reverse lunge, i šta vam ja preporučujem? Većinom ljudi imaju problem sa balansom zato što odavde hoće da urade ovo. To ne treba da radiš.
Treba da budeš samo na prednjoj nozi, zadnja noga služi da se osloniš i onda jednostavno ideš grudima da se složiš ovde i vraćaš se. Isto radiš i hodajuće, ali ja smatram da je to malo komplikovanije. S druge strane, ovo mesto ti daje opciju da radiš sa jednom nogom, pa onda drugom i tako dalje. Ajmo nešto nađemo da odradimo split squat, da znate i to. E, split squat nam je u suštini malo komplikovaniji iskorak zato što je ceo fokus na jednoj nozi. Kad radiš inače iskorak, je najčešće ih radiš naizmenično, jedna noga odmara dok druga radi, ili tako? Osim ako ne vučeš i ovom drugom nogom jako, a kad je split squat u pitanju, ja izbacim jednu nogu i fokus je na njoj. Zadnja noga treba da je na prstima i ovo je neka najlakša varijanta tog jednonožnog čuča gde se jednostavno spuštam po svim ovim pravilima o kojima sam pričao malo pre ovako. E sad, da bi ta stvar postala teža, ti jednostavno podigneš zadnju nogu i učiniš to sebi teže. Viš kako mi stoji zadnja noga da se ne bi gurao i onda samo opet jednonožne čučnjeve radim i to je to. I ovo su jako dobre stvari da se znaju za onoga koji ima problema sa kolenima. Često je da neko ima naglašenu lumbalnu krivinu, jako veliku zadnjicu, a da ovde na kolenu uopšte nema ništa od ovoga, nego da je ravno, da je golužđravo. Ja tim ljudima predlažem, kao i niz over toes guy, ako ste čuli za njega, da se zagrevaju za dan kao i za trening baš tim nekim iskoracima što dalje napred kolenima, da se vraćaju ovako i da jednostavno kontrolisano, polako zagreju svoje kvadricepse i uopšte svoju vezu kolena za dan, za trening i sve ostalo, a i samim tim što malo pojačaš funkciju prokrvljenjem, taj pokret će biti bolji u toku dana i onda će tvoj mozak da nauči da to radi kako treba. Idemo na drugu seriju iskoraka. Sad dok smo još u vežbama drugog prioriteta, da vam kažem i nešto za pretklon, pošto je li ovo za kvadriceps je jedno, drugo je ovo za pretklon i možeš dobro da kombinuješ. Ja mnogo volim jednonožne pretklone. Zašto? Zato što funkcija kuka je mnogo bolja u svemu tome, jer jednostavno ako možeš to da uradiš jednom nogom, ako možeš da uradiš drugom, sigurno ćeš dobro uraditi sa dve noge, dok ako jedna noga zaostaje za drugom, verovatno će nastaviti da zaostaje ukoliko ne radiš to jednostrano. Ja, na primjer, ove jednonožne pretklone volim svima da dajem ujutru da bi se malo razmrdali. I osim ovog pravca gde samo radiš pretklone, volim da se to malo i rotira i da se na taj način otvaraju kukovi. U svakom slučaju, kad ćeš ovu vežbu koristiti u treningu, uzet ćeš teg u ruku na istoj strani gde je noga koju ćeš raditi, na celom si stopalu, zagledaš se u jednu tačku dole, vrlo je bitno da ti ne luda pogled jer ćeš tako imati ravnotežu i onda samo dižeš ovu zadnju nogu da ostane u ravni sa gornjim delom tela i odeš skroz dole u pretklon pa se vratiš. I to je to, dakle to je sama vežba, znači sve ono što bi dve noge, tačnije dva kuka radilo u pretklonu, ovde će da radi jedan, nećeš da se rotiraš na stranu, nego ćeš bukvalno biti ravno, paralelno s podom i to je to. Čekamo treća serija iskoraka. I ono što ja radim u ovim iskoracima, u suštini je da ih radim što kraće i da sam što više u pretklonu. Zašto? Da bih prosto mogao i malo tim pretklonom da uključim kukove. Moji kukovi sa zadnje strane su daleko najslabija tačka mog tela. To se jasno vidi, vidi ovo. Vidiš koliko malo tu ima mase, a vidiš kolika se masa nalazi ovde. A šta je fora za nas da smo u balansu? Biceps i triceps, grudi i leđa, prednja i zadnja strana nogu i još mnogo toga. Sve treba da je u balansu, zašto sve to radi u sinergiji. Tako da ono, ako imaš ideju da izoluješ jedan mišić i želiš da bude mnogo veliki, shvati da su te stvari uglavnom stvari trećeg prioriteta i da osim tih izolovanih mišića, pre svega treba da nagruvaš sistem. Sistem te pokreće, a mišići tu stoje, ljudi zvižde. Sad smo stigli do pomoćnih vežbi. Većina ljudi koji se ozbiljno bave treningom snage, kad im pokažeš ovo, oni ti pokažu kantu za đubre. Ja se ne slažem, ali se slažem u toj meri da oni koji žele pomoćnim vežbama da izgrade svoje telo, dakle vežbice u parteru, malo sitno i misle da će da izgrade nešto ozbiljno, to se sigurno neće desiti. Ovo su sa razlogom pomoćne vežbe. I ti treba da razmišljaš da ideš od glavnih preko onih drugog prioriteta i da tek onda stigneš do pomoćnih vežbi i da ne razmišljaš uopšte o tome, na primjer, pomoćna
vežba je biceps pregib. Okej, okay, za bodybuildere koji žele da izgledaju što lepše i to je neka druga priča, ali za sve nas koji treniramo zbog zdravlja i da treniramo ceo život, o bicepsu treba da razmišljamo kao nekoj pomoćnoj stvari. I te izolacije za biceps su u suštini nešto što radiš samo kad radiš izolacije za biceps i tako ja u suštini i delim vežbe. Dakle, glavne vežbe su one koje izvodiš svakodnevno u životu, pomoćne vežbe su one koje izvodiš malo ređe i ovaj aksesori uvijek, ove dodatne stvari izvodiš samo kad izvodiš njih, ali mogu mnogo da ti pomognu, da ti doprinesu da ove glavne vežbe izvodiš kako treba. I evo konkretno dve pomoćne vežbe koje ću ja danas raditi, odnose se na zadnjicu. Pre svega, to je gluteus medius i ova guma. Ja ovu vežbu koristim i svako jutro. E da, i da se to razumem, ove vežbe mogu da se rade u svrhu aktivacije, što znači ujutro, što ja najviše volim. Znate, ona moja rutina za prokrvljenje i aktivaciju mišića. I naravno, ta rutina se sastoji u 50 Unbroken. Bacite pogled na Superhuman Me. Tu se nalazi također ta rutina i još mnogo gotivnih rutina. Tako da ono, što se tiče priče o rutinama. A osim te aktivacione funkcije, dakle ili na početku dana ili na početku treninga gdje ćeš obično raditi neki veći broj ponavljanja, to možeš da radiš i na kraju treninga i da ti to onda bude neki dodatni rad za te neke mišiće. Znači, može da bude i sa sajlom, da se opteretiš i sa raznim drugim opterećenjima i tako dalje. Uglavnom, ja često volim da aktiviram gluteus medius na početku dana i na početku nekog treninga za čučanj, radeći ovo, i gluteus medius su zaduženi, dakle, za ovaj pokret. Dakle, ovaj deo guzice radi ovaj pokret i onda da li ćeš ovako da radiš, da li ćeš da ideš jednom nogom pa drugom ili kako već, uglavnom nećeš da podglaviš ovdje pa da podglaviš tu, tu ništa ne radiš, nego polako da razlačiš i to je to što se te vežbe tiče. Druga vežba, vežba broj 1 za zadnjicu je hip thrust. Dakle, nije čučaj. Rekli smo, fitness influencerke, one imaju zadnjicu genetski. I kad je imaš genetski, ostaće tu celog života. A kad je nemaš, kao ja, onda moraš da provališ šta stvarno najbolje radi. Ovo je baš klupa za hip thrust, vidite kako izgleda. Ova vežba je daleko najbolja. Ja je vrlo često radim, pogotovo u tom periodu kad sam stvarao zadnjicu, jer moja zadnjica uopšte nije radila. A zbog toga su mi i bolela leđa, zbog toga sam imao i drugih problema. Dakle, ovo može da se radi sa običnom klupom, bench, ali ova kriva klupa je još malo prijatnija za leđa. Stavit ću lopatice na klupu, stisnut ću se i sada, šta je jako bitno? Da se trup uopšte ne menja, znači trup će da ode u fleksiju, približit ću bradu, pupku što više i onda sve što može da radi je zadnjica, jer rekli smo da zadnjica služi za ekstenziju kuka. Šta su fleksije i ekstenzija kuka? Ovo je fleksija kuka, ovo je ekstenzija kuka. Vidite sad gdje mi je pozicija brade u odnosu na pupak, što bliže, a dole isto što bliže. I to je ono što ja pokušavam, samo da izolujem taj pokret zadnjice. Da ne bih zadihan pričao, sad ću cepati. Završen trening i sad ćemo da sumiramo malo celu priču. Dakle, vidjeli ste vežbe prvog prioriteta, to su čučnjevi i mrtva dizanja. Razni modaliteti čučnjeva nam pomažu da malo više pogodimo kvadriceps, da malo više aktiviramo kukove i da jednostavno budemo sposobnije ljudsko biće. Imajte to u vidu. To što ti znaš da čučneš, na primjer low bar čučanj, kad su ti grudi ovako, ne mora da znači da ćeš onda moći neki šifonjer ili frižider da podigneš dole iz mrtve tačke. A ja mislim da je to jako važno. Sutra kad dobiješ dete, provališ da ono, treba stalno nekako da ga hendluješ ili mnogo drugih stvari, ono nevezano za posao, porodicu i to. Mi sve vrijeme radimo čučnjeve i mrtva dizanja. Pogotovo mrtva dizanja, pogotovo pretklone, tako da na njih treba obratiti posebnu pažnju. U suštini nema zdravih leđa koja ne umeju da se pretklone, koja ne umeju da uđu u pretklon. To je nešto što moraš stalno da radiš i onda ukoliko to ne radiš sa eksternim opterećenjem u kontrolisanim uslovima kao ovako na treningu, sigurno ćeš nekada imati problema jer se mi sve vreme hvatamo za neke eksterne objekte. Da li su to ono paket vode ili tvoje dete ili nešto što pomeraš ili kesa sa pijace, u svakom slučaju toga ima dosta. Dakle, sumirali smo te glavne pokrete, na njima baziramo sve, oni najviše okidaju naše hormone, tako da ćeš i gore da rasteš. Ako
ako redovno radiš čučanje i mrtvo dizanje? Rekli smo minimum dva put nedeljno, zato što je to pola tela. Ako ćeš da treniraš tri puta, treba ti onda to. Ako ćeš da treniraš šest puta, sva je prilika da treba i tri puta da radiš donji deo tela i da radiš pamet. Ja sam vam rekao kako bih to kombinovao. Dakle, radio bih jedan glavni pokret što se tiče modaliteta za čučanj i jedan za pretklon. I onda bih verovatno u drugom treningu radio drugi za pretklon i drugi za čučanj ili bi radio jednonožne čučnjeve. Radio bih od drugog prioriteta uvek neke iskorake zato što te jednonožne stvari su mnogo bitne i treba im obratiti pažnju. I naravno jednoručno isto tako, zato što nije isto da guraš sa dve ruke, pogotovo šipku koju možeš ovako da hendluješ, nego jednostavno da to bude jednoručno i da tebi samo jedna polovina tela bude stabilna, a u isto vreme kor igra ogromnu ulogu u svemu tome da stabilizuje celo tvoje kretanje i ta njegova antirotacijska svojstva baš tu dolaze do izražaja. Jednostavno, ti ako nemaš antirotacijska svojstva i kreneš da guraš, to će da bude ono propeller zvijez, bukvalno. I onda dolazimo do accessory worka koji ne služi primarno da naglasiš ono što hoćeš da naglasiš iznad stola ili iz helanki ili kako god. Accessory work, dodatne vežbe, pre svega služe da poprave funkciju u onim primarnim pokretima, jer ako imaš dobre primarne pokrete, onda imaš i uslove da ti neki, ajde kažem, sekundarni ciljevi dođu do izražaja i sve ostalo. I eto, ljudi, tako ćemo da gledamo trening. Dakle, od jezgra ka ekstremitetima, od glavnih pokreta prema onim sporednim i od funkcije prema estetici. I eto, vidjeli ste neke glavne vežbe za noge. Odnosite se prema treningu za noge baš ozbiljno i smatrite da je to u suštini najvažnije. Ja vam garantujem da uzmete samo čučanj da radite i da uopšte nemate mišića na telu, da ste totalna smartphone programerska postura, kad bi stigli do 150 kg zadnjeg čučnja, to bi značilo da ste se nagruvali i gore, a da niste tek podigli gornjim delom tela. Verujte mi da ova smisla jako, ima priče. Priča jako ima smisla zato što jednostavno potreban ti je gornji deo tela i da radiš čučnjeve i da radiš mrtva dizanja, treba ti stabilnosti i te kontrakcije mišića, kada mišić se ne širi i ne skuplja, zovu se izometrijske kontrakcije. Isto jako važna stvar. Toliko, ljudi, od ovog videa, nadam se da vam je pomogao. Imate zasebne video o čučnju, mrtvom dizanju, imate još dosta videa gde se treniraju noge, gde se radi sve ostalo, gde se rade neki eksplozivni pokreti, nabačaj, trzaj, izbačaj, njih bih u svakom slučaju stavio pre vežbi snage, ali o tome ćemo neki drugi put. Predlažem da bingeujete malo po kanalu, da me zapratite na Instagramu, na LinkedInu, tamo se sad svašta zanimljivo događa i gotovo svakodnevno. To je to, ja vas pozdravljam, ćao drugari.